Jezero Tikvara ima veoma bogatu ribolovnu faunu. Obiluje šaranom, krupnim štukama, smuđem, somom i mnogim drugim vrstama ribe. Također, sa ovog područja najviše se izvozi bele ribe sa Dunava. Jedan od dva najveća zimovnika na ovom toku Dunava, nizvodno od Apatina. Imamo sve vrste bele ribe. Ribe ima dosta, popravlja se riblji fond, to moram da istaknem. Imamo sve vrste bele ribe, šarana, ima smuđa, ima štuke. Desi se čak i ponekad neki ulov kapitalnog soma, ima to stolobika. Da kažem, za svakog po nešto. Imamo korektnu saradnju i to se vidi i po broju ribodozvola koje mi prodajemo za naše zaštićeno dobro. Ona je kontinuirana uz godine u godinu, tako nema ni opadanja, ni nekog velikog rasta. To je onaj broj ljudi koji su svakodnevno tu na Tikvari. Ukoliko naši gosti dođu, imaju mogućnost svakako da kupe jednodnevnu dozvolu, oni takvu mogućnost iskoriste, naši ribočuvari i sva mesta koja su preodređena za prodaju to rade. Jezero Tikvara u Bačkoj Palanci, pored beogradske Ade Ciganlije, jedina je alternativa za održavanje svih sportova na vodi. Ovde godinama unazad uspešno rade škole kajaka, pecanja, a Park prirode i jezero Tikvara omiljeno su mesto za rekreaciju mnogih Bačkopalančana. Tikvara je bila sva peskovita. Mogli ste u svakom ćošku da hodate po Tikvari, međutim sada Tikvar ima sigurno metar i po mulja. Imamo ovde i kućicu, evo ove kućice ovde koje vidite, tu sam ja bio otprilike jedno 25 godina onako. Inače sam profesor po profesiji, pa kada dođe raspust, onda se ja povučem tu, pecam i na neki način i spavam. Odem kući samo kad imam te neke potrebe ovako. Tako da čitav život provodim na Tikvari, na Dunavu. Za mene Tikvara znači mnogo, jer kao nemaju svi gradovi Tikvaru i ja svakodnevno šitam ovuda sa drugaricama i provodim dosta vremena, jedemo sladoled, šitam psa. Ima mnogo lepih sportova na Dunavu, na Tikvari, prelepa je priroda koja nas okružuje tu i jako se lepo sredili. Tu sam proveo neke najlepše dane kraj vode, trenirao sam i kajak ovde, naučio da plivam ovde, iako sam, ne znam, nekoliko puta prije toga bio na moru, ali ipak sam na Tikvari naučio da plivam. Sada dolazim ovde sa porodicom, sin i ćerka i supruga također obožavaju da dođu na Tikvaru. Imamo i čamac, srećom poprovodimo leta ovde. Mi imamo tu sreću da naše udruženje Pecaroša dosta dobro kao naš partner upravljača ustane za sport i rekreaciju Tikvara, obavlja tu neku nešto zajedničku djelatnost, kako edukacije, tako i one kontrole. Jezero Tikvara je najveća vodena površina parka prirode. Prostire se između reke Dunav i nasipa u dužini od 1 km. To je jedino prirodno jezero na Dunavu, nastalo pomeranjem korita Dunava, a ime je dobilo po barkama, tikvarama, u kojima su ribari čuvali svoju ribu.